Evo ga, mislim da smo live ponovno, jebi ga, puk. Mislim, fiksu sam. A i kasnije ću, Maja, sam da ja poberem ovo žito. Ali dalje ne mogu fiksat glas, vjerojatno mi je mikrofon. Evo ga, lijepo se sad čuje. Ali donekle je bolje nego kak je bilo. Sam da ja podijelim live. Aj, dok mi učita. To je to. Hop. Evo vidim, smije sebi sve. Evo ga, ljudi, vratili smo se. Jebi ga što ja mogu. Kakva je godina? Dobro je. Evo ga. Idemo da ti je berba. Sad. Jebem ti. Okej, evo ga. Sad se ono čisto okej ljudi čujem, tako da ne vidim. Pazi za sve, morao sam pristati, nisam pristio. Ali ako sad bude ponovno, tako ljudi bi pristati s tim, jer sam igrao u šumu. Ali su. Pusti hejde, nema sve. Tere. Tebi bojima. Znači moram malo se čekat sa ljudi. Dok ne rastemo. Ne li to? Kebeg i topčina da pora. Ajde, ne rasti, brže rasti. Na tomu pjesmu baci kišu para, neće izgovara. Baci je moje gore, mada i da nisam ima sam to rasti. Bati kišu para, neće ne zvore, da se ima na mora. Samo to mi je ovo na mora. Bati kišu para. Neće ne zvore. Ajde! Ne znam se čeka, evo ga kreće. Sam štekaj da nam malo sve porosti ljudi. I onda krećemo sa berbom, znači kr, znači kr. Kebeg i sap, još malo ću meni se čega. Onda možemo kaj se mene tiče. Baci kišu para.
baci malo žita da ja mogu lepo žeti, tra la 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 la. Reče ona. Ona je jedan men. Teško mi kuši. Ajmo. Sada se imamo. E, aj ti reče, Max, čim je ovo, evo, samo ću ovo polje požet, znači da ga bi malo. I onda ćemo krenuti igrati MC jedino. Ako hoćeš baš, možemo, jer je klima, ova je otvorena. Ako je klima otvorena, onda ćemo ići igrati. Ona je klima MC, znaš kaj. Pisano. A vidi ovo otvoren server, je samo žuti. Aj sad provjeri. Znam da mi neki lik napisao open sutra ili preko sutra. Sam ne mogu pojma šta je. Aj vidi, sad pogledaj. Ali ti nije problem da nam je mjasa da nam treba spavati. Možete da se igra. Šta mi koče koji koč? Evo će mi skinu stavljati. A dobro, ako tebi skinu, ja bi ga rad dogovorim s tobom. Za tebi meni. Daš meni. Ja ću dogovorim se tebi meni vratim. A ja ću da mi dao moda, pa bi mi dao sam skinu s tobom. Ali da je na onaj bil Peter i jebote, ja ne pišem neke i on za ono ponovi, onda njem ovaj da pont jebom. Ljubi ga kakve godine, dobre. Pozi me na blok, te grgo po bloki, ojebeš mi naravno. Evo sad ću malo pozdrav, pozdrav Max, pozdrav grgo po bloki, pozdrav pa rana bez znaka. Pozdrav. Žani. Berem žito, rase grahareca. Uda je slada devačica.
Жито, Ростоград, Горец, куда если надо учиться? И айда у мал по первому коллежу. Сидя у мал друга и тогда. А при том и сранее. Стоп. Ai, da, bo del cesto, sentire. На ньо расти блато. La moto mi su Samai con mio. Senza grazie, perché due non mi ricordo prima.
Immagino di cercare. Sì. Možno po strane za kavaj trebu kurs. Moj ekskurs, Gerg Poloki kurs. Si je mžito. Ja, in so bene. Samo moram neke napraviti, neke mi ne štima tu. Jebem se. Sì, Ebbene, ritorno, A me zato ranije kad je bilo sa mojim mislom. Nemam baš bolje. Da sam bi sad skinuo sve od Ljudi, bacite like ako niste, to bi mi značilo. Ova me isto minuta. Ne. Allora, sì, qui to game, qui. Bam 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 bam
Ajde, Maja. Alo. Алло. Дай кажи нешто дуже. Олично. Jebe, ti ne znaš što mi zabao glas. Da, to znam. Jesi tuba? Ajde, opali se, majko mila. Na koji ćemo server? Alo! Alo! Benti sunce. Alo, Majaks. Alo! Majax! Alo! Alo, Majax! Dobro, ljudi. Alo, jesi gluh? Jebem ti mater u pičku. Koji... Moram vrati. Kamperski moram igrat druže. Druže, kamperski. Pogledak. Majaks.
учишь? Ты мари. Ксеме тиче рам ли два месеца овде. Pojebem ti sunce! Puj! Što je, ja ću završiti s tim, jako sam sa živčan. Ne želim da psujem po live-ovima. Iskreno, tako da ono, vidimo se u sljedećem streamu, nadam se da ste uživali i vidimo se naravno. I veliki pozdrav!